Gde je Dalila opšte? Dalila, ispod kreveta. Evo me, dolazim. Ajde. Samsona je sledeće. Ili ide Dalila? Idem, evo. Kaže ovako. Ljudi, ajde malo stišate. Šta je ispravnije, Dalila? Da prevariš muža na njegove oči? Ili da slobodna devojka, Alex, napravi večeru slobodnom momku Dejanu? To drugo. A šta se desilo? Pa ništa, rekla sam. Već sam objasnila na početku večeri da moje te ishitrene reakcije me ne dovode apsolutno nigdje. Tako da, naravno da je to drugo normalnije. Jebi ga, to sam ja. Uradila sam šta sam uradila, neće se više ponavljati, to je to. A kad si se izvinila večeras s Alex? Da, izvinila. Sad čekajte, bre! Da li si bila iskrena i 100% čista u glavi? Jesam, naravno, ja s njom, kako da kažem, imam onu osnovnu komunikaciju, izvinila sam joj se, nije mi ništa kriva, niti ona meni može uopšte da bude, ne samo ona, niko ovdje u kući, tako da bez veze sam je napala, bez veze sam je napadala i prethodnih dana, ali eto, negdje sam ja osjetila i to kad su bile nominacije sa njene strane tu neku averziju prema meni, gdje ona mene onako okarakterisala kako me ona i vidjela, kako kaže, napolju. Tako da, eto, samo taj Dejan je bio još, da kažem, dodatni razlog da ja nju na neki način napadnem, što uopšte ne smatram ispravnim činom, tako da to je to. Ispravnije je to drugo. Okej. Dejane, ću ti da prokomentariš? Aleks? Evo ti, mogla sam se pocijebati. Što da kažem, Milana, ja sam se jako iznervirala jutro, zato sam onako i odreagovala. Ja Dalilu nijedna sekunda nisam prva niti uvredila, niti bilo šta ružno njoj uradila. Ja sam eto htjela da napravim te tikvice što smo se zezali, deki i ja, oko toga koje on na kraju nije ni smeo da pojede. Da ne bi bio karambol, da ne bi bili tanjiri u glavu i tako dalje. Smatram da to nije ništa loše. Ja sam slobodna devojka, apsolutno imam pravo da se družim sa njim, da ručam, večeram, pričam. On je slobodan dečko, tako da mislim da to ne treba ništa nju da remeti. I to je to, mislim da treba da svoje posle. Šta misliš, da li bi ti Dalila izvinila se da nije obavila razgovor sa Filipom? Da. To sam baš i pomislila. Smatram da je obavila taj razgovor sa Filipom i da je iz tog razloga prišla i rekla mi izvini. Da se nije desilo sve ono jutro sa Filipom i tako dalje, mislim da apsolutno ne bi ni prišla, niti mi rekla izvini, niti bi shvatila da je pogrešila, niti bi to rekla. Okej. A ima smisla, da. Realno, da se nije desio razgovor i sa Salitom, isto gdje mi je objasnio neke stvari, a posle i sa Filipom, gdje meni treba stvarno svaki put da lupim glavom u zid, da bi ja shvatila neke stvari, tako da vjerovatno bi se ja još gore ponašala i ko zna šta bi sa mnom bilo ovdje. Da, razgovarala sam sa Filipom, ne samo jutro, razgovarali smo i danas i bez tog pijanstva i bez alkohola, tako da normalno da je njegov razgovor uticao na mene, tako da to je to. Hvala ti. Pitanje za cara. Dobro večer. Dobro večer. Filipe, dobio sam 7.000 poruka da skineš naočare kad sam išao na reklame. Jo, Milane, tako sam.